Рей. Давайте. Режиме.
Ajmo, digni malo nogu, ajmo, sve radi, ajde. Kolena, tako je. Daj oko, Geri. I diši. Diši, slobodno diši. Vezuj. Maj, Geri. Napred kad ti diže nogu. Ponovimo, kad prođe udarac, ponovi opet. Diši, dublje diši. Tako je, uz njega. Kratke udarce mu daj, tako je, kopaj, šita. Okreni mu. Op. Ajmo, ništa, samo nastavi. Juri ga rukama, daj mu dugačak udarac nogom kad se izmakne. Ajmo, ruke. Noge, ne juri ga. Nogu mu daj, čim se izmakne, daj mu nogu. Ajmo, ušli ste u četvrti minut. Ništa ne stavi. Daj mu noge. Tako je, ajmo. Idemo, deri se slobodno, ajde. Ne odustaj, idemo. Ruke. U njega. Ne juri ga rukama, nogu mu daj. Tako je. Ajmo, idemo. Ajmo, zadnjih 10. Ajmo, sad kao besna, udri, tako je. To, deri se, slobodno. Jako, udri. Dobre, ame. Na mesta. Napred, Zdenko, na mesto. Ri. Pakušu.